Da li na današnji dan umetnost je forma koja odgovara čoveku? Realno, pogledajte koliko nas na današnji dan se interesuje za bilo šta što se zove umetnost. Statistika kaže da se radikalno se smanjuje interes prema umetnosti. Što bi? Interesantno, zašto bi? I tu dolazi rešenje. Zašto bi? Do ovog perioda, sa različitim tranzicijama, emocije su definisali ličnost. Obratite pažnju kakve emocije, znači biologija je definisala ličnost. Čovek je mislio ono što osjeća. Visoki nivo životinskog prilaza. Emocije su definisali način razmišljanja. Ja sam to već govorio, ponovit ću. Ako se čovjek osjeća komforno, onda on i misli. Komfor emocije ili zadovoljstvo emocije definiše način razmišljanja. On postaje srećan, zadovoljan, pun sebe, siguran u sebi i tako dalje, sami možete da nastavite. Znači, sve što je trebalo uraditi, stvoriti kod čoveka emocionalno odgovarajuće stanje i ti nemaš više problema u glavi. Do te mere su ljudi bili prosti za kontrolu. Ali evolucija mozga ide dalje. Ne kažem sada, dogledno vreme. Mozak kreće da buntuje, kako se kaže, da pravi bunt. I on kaže, ja hoću sam da definišem sebe, a ne talasi biologije će definisati kako treba ja da se ponašam. I da bismo mi ušli u tu fazu, šta mi treba da uradimo, sad pričamo generalno, mi da smanjimo produktivnost emocije, da emocije, pa to je postala droga, non stop, sećate se pre, na primjer, 15 godina, 20 godina, po ceo dan ljubav će spasiti svet, bili su mnogo naivaca koji po ceo dan ponavljali da će ljubav spasiti svet i ja hoću da pitam te naivce, i gde je sada svet sa vašom ljubavju? Šta je bilo? Zašto nije spasio svet? Ako ste bili toliko sigurni da je ljubav, koji je samo jedan mali spektar u ogromnom moru treba da spasi svet, ja ću vama reći. Upravo ta pozicija, drogiranje ljubavlju ili mentalno drogiranje samo zato što je jako lepo kad te vole, realno parazitiraš na tuđem stanju, da ne idem u tom pravcu. Ne pričam o mama, dete, majka, dete, ljubav, to su prirodni parametri, nego socijalne kategorije ljubavi. I šta? Je spasilo? Šta je bilo sa ljubavlju? Mlađa generacija danas, evo sad, mnogi od vas koji gledaju mene sada imaju decu kod kuće. Je li srećna vaša deca? Koji imaju 16, 17, 18, 25 godina i tako dalje. Sede u sobama, gledaju zidove, totalna dezorijentacija. Da li on želi da bude voljen? Pa realno on ni ne zna šta to podrazumeva sada, šta znači biti voljen. I šta je uopšte ljubav? Znači, kompletno se deformiše. I da bi se čovečanstvo izlečilo od te emocionalne ovisnosti, idemo u karantin emocionalni. Sedimo po sobama, gledamo u zidove i nastaje rupa. To je vakum koji je tek nastao i on će da potraje. U tom vakumu, znači emocionalne nezadovoljstva, neproduktivnosti, ovo radi. Da li je to dezorijentacija? Pa i dezorijentacija rad. Kad mozak koji je navikao da dobije hranu, emocionalnu hranu, kad ne dobija tu drogu koja se zove emocija i njemu to fali i sasvim normalno, on ima sada određene krize. Mozak, zato što on treba da vrednuje stvari ne na osnovu emocionalnih signala, nego na osnovu nekih drugih signala, a on ne zna te vrednosti. Imaš dve čaše, plavu i crvenu. I sad postavi se pitanje, koja ti se sviđa? Obratite pažnju, pitanje, staromodno, koja ti se sviđa? Dajte da vidimo šta znači sviđati se. Znači, određeni objekt treba da izazove emocionalnu reakciju.
I sad, znaš kako ja volim plavu boju, zato što mi je soba u plavoj boji i sve te gluposti, na današnji dan odlučiti koja ti se sviđa treba da izazove emocionalnu reakciju. Emocionalna reakcija se ne izaziva tim intenzitetom, koja se izazivala pre, zato što po ceo dan blejiš na te čaše, zato što sediš kući, jel? Ali pitanje je postavljeno i mozak ušao u proces analize. I on nema parametra za orijentaciju. Šta on radi? On traži alternativne načine vrednovanja informacije, tih signala. I dalje on ih nalazi. On njih ne nalazi, ali on traži njih. Znači, danas 2021. Kraj 2021. Naš mozak će raditi već drugačije. On će pronaći mentalne vrednosti, a ne emocionalne vrednosti. Idemo napred, malo. Dokle dolazimo? Mi dolazimo do jedne faze, u stvari nešto sam se raspričao danas. Ajde ovako, drugu fazu, dokle mi dolazimo, ja ću nastaviti u sljedećem svom videu.